A pri tome oni sami priznaju da su se deindustrializovali i da će trebati vreme da se to, da se ta industrija ponovo digne na taj nivo, vojna industrija, a pri tome su izgubili stručne ljude, znači i tehnološki i kadrovski kapacitet. Znači, zbog svega toga oni se sad žure i to može da opet uvuče svet u jednu jako opasnu krizu, zato što oni mogu da započnu ozbiljan rat, iz koga naravno znamo što može da proistekne. Jel? Kinezi neće dopustiti, oni ne mogu da dopuste da se Tajvan formalno ocepi Kine. Da, ako je bilo tih poseta, evo i Scholz je išao u Peking, Macron, kao što smo rekli, imamo te inicijative njihove, da oni u stvari, kako neko kaže, žele da ublaže štetu. Da zato je Macron bio, da malte ne kaže, pa znate, ja sam otet, malte ne, kao. Da, pa mislim da oni svi shvataju da oni ne mogu da se, nemaju snage da se direktno odupru Amerikancima. Ali oni shvataju da oni bez Kine su propali. Govorimo o Evropskoj uniji. A s druge strane, postoji američki lobi jako interes, vrlo ukorenjen u Briselu, i u Berlinu, i u Parizu, pogotovo u Istočnoj Evropi, koji želi da oni u stvari da slede Ameriku u raskidanju veza sa Kinom. A to je za Evropsku uniju smrt. Znači, e sad, oni pokušavaju nekog da balansiraju. I ne žele skroz da spale te mostove, ali s druge strane nemaju snage ni da se odupru ovim američkim pritiscima, tako da je to zanimljiva situacija. I to mora negde da pukne. Naravno, Kinezi su strpljivi. I oni, to njihovo strpljenje, kao i rusko strpljenje, u stvari ide u korist toga da se stvari sve veće pukotine unutar tog političkog zapada. Zato što ipak tu postoje neke snage koje shvataju u kom pravcu to ide i da je politika neokonza da vodi sve u propast. Ili u treći svetski rat i mogući nuklearni sukob, ili u ekonomsku propast Evropske unije. Jer Amerikanci su, oni imaju dovoljno resursa da oni mogu da opstanu. Suštinski rečeno, oni bi mogli da se koncentrišu samo na Severnu Ameriku, da imaju svoju sferu uticaja u Centralnoj Americi, bar delu Južne Amerike, to njima više nego dovoljno. Imaju prirodnu odbranu, ta dva okeana, znači njih niko ne može da napadne, suštinski gledano ne može. Znači oni bi mogli, ali Evropska unija nema dovoljno resursa, nema tu jedinstvo, znači jednostavno oni bi propali bez Kine, ili bi postali pravi američki satelit. I sad tu se vodi jako zanimljiva bitka za budućnost Evrope. Mislim da ova generacija političara apsolutno ne da nema snagu za to. Oni su kreature te globalne duboke države kojom se sada rukovodi iz Vašingtona i iz Davosa. Međutim, ti pokreti populistički. Narodni pokreti u Evropi uzimaju maha. E sad, mislim da oni imaju potencijalan odgovor i na to, govorimo o dubokoj državi. O tome smo pričali još na početku sukoba u Ukrajini, još pre godinu dana, kad smo govorili o tome koliko oružja uvozi u Ukrajinu. Jasno je bilo da je deo tog oružja završao u Evropi. Znači, verovatno je već spremna nova operacija Gladio. U smislu, ako dođe do preteranog, do ogromnog izliva narodnog nezadovoljstva u više zapadnih država, da će jednostavno odjednom vočno da se dese teroristički napadi, da će da se pojave nove neke terorističke grupe, da bi se narod zaplašio, da ne bi izlazio na ulice, ili da bi se dao povod ovim globalističkim vladama u zapadnim prestonicama da stegnu, da uvedu čvršće mere, autoritarne mere, cenzuru, što se već dešava u medijima, i da to u stvari bude povod da ne dopuste nikakvu promenu na izborima ili na ulici. Znači imamo i to, ništa nije sigurno, jer ova duboka država, globalisti, oni nemaju opciju da izgube. Oni ne, znaju da ne smeju da izgube vlast, inače su gotovi. Znači oni su spremni na sve, spremni su da izazovu svetski rat,
ali nisu spremni da odstupe sa vlasti, sa pozicija moći dobrovoljne. Oni su stvari najveća pretnja svetskom miru i čovečanstvu. Da ne govorimo o tome šta oni mogu da puste iz tih bioloških laboratorija. Kakva nam čuda spremaju preko te veštačke inteligencije? Nije slučajno da dolaze ovo upozorenje. Da, i čak to. Jedan od ljudi, ja sam zaboravio ime, koji je radio na tom razvoju, da je napustio to i da je rekao gotovo je, već smo, da. Već se radi na tome da se prepusti veštačkoj inteligenciji, da ona sama posle sebe, da kažemo, ne samo nadograđuje, nego i da kreira novu neku veštačku inteligenciju. Da izađe u svet. Da ćemo mi u stvari u jednom trenutku postati konkurencija veštačkoj inteligenciji, a ona takva kakva je bezdušna, će verovatno hteti da nas eliminiše. Da. E, to su opasnosti koje vrebaju. I stvarno delo je kao da ulazimo u neku fazu poslednjih vremena. I jednostavno, zato je napad na veru, zato je napad na religiju. Mi znamo, ko veruje, zna, mora da dođe do takvog, mora da dođe i do zacarenja Antihrista da bi došao, da bi se vratio Isus Hristos i da bi uspostavio novo nebo i novu zemlju. Do toga mora da dođe, ali nije to na nama, na nama je da se borimo protiv toga. Ali stvarno sada deluje kao da je đavo baš pušten sa lanca potpuno i da možemo da očekamo najgore. Niko ne može da zna kad će biti sudnji dan, kaže, osim, čak i Isus Hristos rekao, osim oca, čak ni sinu nije rekao. Znači, jednostavno, naše se borimo protiv toga, a hoću da kažem, borba je i duhovna. Jer bez toga ti ne možeš, ja mislim, ne da mislim, a veštačka inteligencija, đavo je na kraju vladar ovog sveta, bit ćemo data vlast jedno vreme, kratko, ali jedini protiv otrov, jedina oružje protiv toga je duhovno. I zato je nama važno da očuvamo i pravoslavlje, kao što je Rusima važno, i zato je ta borba o kojoj smo pričali u Ukrajini za njih jako važna, i zato je za nas jako važna borba za Kosovo i Metohiju. Mi ne smemo, ako se odreknemo toga, pa prozreće nas satanisti sa zapada. Nećemo više imati nikakvu branu. Kosovo nas spasava od propasti, a ne samo fizički, nego i duhovne. Znači, to je vreme u koje ulazimo i na to moramo da budemo spremni. U tom smislu se jedino slažem sa Vučićem da dolaze teška vremena, s tim što je njegov recept mnogo drugčiji od onog koji ja imam na umu. Komentar zaista je bio onako, da kažemo, vrlo interesantan. Mnogih ljudi kada su videli šta je formirano u Skoplju, ako se ne varam, ovaj kvad, ova organizacija koju čine četiri jedinice, je tri države i naša pokrajina, gde zapravo vidimo stvaranje Velike Albanije. I zanimljivo je da je to kao, to se pozdravlja kao inicijativa, neke druge inicijative se osuđuju. Čemu uopšte ta inicijativa? U isto vreme se gradi autoput od Gostivara do Struge u Severnoj Makedoniji. Da li je to u stvari i izgradnja infrastrukture Velike Albanije? Pa ne samo Velike Albanije, nego to su putevi za NATO, za projektovanje ka istoku i za što čvršću okupaciju Evrope, to jest našeg dela Evrope. To je jasno kao dan. Pa ne, kvad, mislim, to su sve samo konstrukcije pravljanja satelitskih država. Ništa više, državice, to je satelitskih entiteta, ne možeš da ih nazoveš ni državom. I to se prave antisrpske koalicije okolo, jer očigledno šta god ko govori i misli o Srbiji još nisu pokoreni. I to je opet problem, kao što je bio problem nacistima. Kao što je bio problem Germanima. Bio problem i Turcima, sad je problem globalistima. Nisu još Srbi pokoreni i mi ne smemo da dozvolimo to. E sad mi ne možemo da sprečimo sad trenutno to formiranje tog takozvanog kvada, četvorke, velika četvorka. Pa oni će da budu tu dok su Amerikanci tu. Onog trenutka kada Amerikanci nisu tu, to se sve raspada. I to sve bili albanski, bez obzira i želje da se bilo ko targetira zbog pripadnosti, ali
Zanimljivo da su sve izabrani bili Albanci kao sa Kosova i Metohije iz Crne Gore, svojih, da. Severne Makedonije, je li tako? Da. Da. Pa da. Da. A pa oni su najpokornije sluge. Albanci su sebe pretvorili u najpokornije sluge svih imperija. I tu se vidi da su oni došljaci. Vidi se. Mi se jedini ovde na ovim prostorima ponašamo kao domaćini. Jedini. To meni ne trebaju fizički dokazi da smo mi autohtoni. Naše ponašanje govori da smo mi autohtoni. Mi jedini želimo da budemo nezavisni, mi jedini ne želimo gazdu, mi jedini govorimo Balkan, balkanskim narodima, mada uzalo je to govoriti, ono niko drugi nema tu samosvest. Imaju Grci, koji su isto pod okupacijom svoje vrste, drže ih u šahu zbog Turaka i zbog tog ogromnog duga. Ali a njih Englezi drže u šaci. Pa i Nemci. Pa i Amerikanci, naravno. Znači, na ovim prostorima samo Grci, mi i Mađari smo državotvorni narodi. Ovo sve drugo nije. I oni žele da to slome. Osovina Grčka, Srbija, Mađarska, kraj priče. Ti ne možeš da okupiraš ovaj prostor. Zato oni to sve rade. Ali bez velikog rata ne vidim da oni to mogu da održe. Jednostavno, financijski oni to više ne mogu da izdrže. Novac je sad na istoku, nije na zapadu. Inflacija je na zapadu sve veća. Deindustrializovali su se, Evropa se deindustrializuje. Znači, jednostavno, ovo što oni rade, sve je u cilju obuzdavanja Srbije. I mi toga moramo da budemo